Zbog te tele. Jeste, to je to on rekao tek ovde u trećoj sezoni kad je ušao. Da li napolju su kačili snimke tvoje Davidove priče odande? Tiše ljudi! Dobro, David ušao u reality pre mene, upoznala Davida, možeš misliti. Jeste, evo, bila sam zaljubljena, da. Prekinite s pričom! Niti je ružan, niti bilo šta da se ne svidi nekome. Dobro, nije normalno da se brat oženi devojkom koja ti se sviđa. Nije oženio. Nisu ni bili zajedno. Ti. Mogu bilo da kažem. Razumeš šta te pitaš? Izvoli. Joj, ajde, ovo je već pretjerivanje. Već ono, daj da vam uđem u krevet da gledam kakve imate podrogare. To je napolju bila priča, ljudi. Znaš ono, e, to je napolju snimci kačeni. Nije to tako kako to je David izjavio. Pa šta, to su stvari koje su ljudi iz vašeg najbližeg okruženja izjavili. U tome je bio i problem u trećoj sezoni što je David to izjavio. Što se David družio, što se David družio sa svim ljudima koji su se svađali sa mnom. David bio najbolji prijatelj s Vesnom, Vesna koja mi se ustrala na lobanju. Koju si se ti izvinio, by the way. Da. Jesam. Kod je ono krenulo se izvinjava svima, ja sam se izvinio svima. Zbog koga si ulazio si, govorio si, zbog nje znači, ulazio. Znači, vi se takmičite kod gori. Ne, nego kad se onaj već ja ću izvinio. Se ispuštio, one pozdravljaju imena, ljudi. Pa ljudi, da, ja rekla, polako, sve ćete vidjeti. Kako se sad izvinjavaš, ispod da se izvinjavaš pa da si... Pa i ti si pa tako je ispalo. Ne mogu još setim kome, nešto kao joj, šta sam ja zbog ovog vam. Poenta je u tome. Kome sam se ja izvinila? Kome? Otku znam kome ne razmišljam. Evo je otku znaš. Mi znamo kome si ti. Da. A ne znate kome je ona. Kome? Ja ako ti kažeš, ja ću potvrditi. Pa ne mogu da se sjetim. Stani se izvinila. Svako bolje s kim je ulazila u raspravu. Stani ovdje javno, jebote pred svima, šta? Dobro. Ne, posle si opet napominjala neke situacije. Ne mogu da se sjetim tačno za koga si. Ne mogu da se... Ti si se izvinio, ja sam to rekla, osobi koja nisi je vređao zbog mene, nego si je vređao i zbog sebe. Dobro. Pa ti si ustao ovdje se izvinio i ispalo je da se ti izvinio zato što si ti nju vređao zbog mene, a ne zbog sebe. I da si je tužio i otišao na sud zbog mene, a ne zbog sebe. Nije ispalo, on je govorio da je ljude vređao zbog tebe, a ne zbog sebe. Šta ima da ispada? A, pa šta se sad buniš što te ljudi pitaju? Pa ne bunim se, nije me to niko pitao, nego ja pokomentarišem da se David i mama su se družili s osobama koje su mene najviše vređale u tom trenutku. To je istina. Kroz reality i koji su se oglašavali kroz medije i sve su ih dovodili u kuću. Dobro. Ja sam rekao, ja sam nazvao i rekao, budem li još jednog video nekog da mi sedi za šankom, koji sam ja s Ćaletom pravio da mi tu sedi kome i dan danas najviše vređa, doću i demoliraću šank. I onda uzmu, drže live iz kuće i komentarišu nju i mene negativno i pogotovo na nacionalnoj osnovi iz kuće. To je istina. Da. Ja kažem, ako to bude, doći ću u kući. Za onaj virus. To nije bilo tako. To je bila prijava to za je kuću bila, prvo. Oni su govorili da ode da se prijavi naša kuća. Da ode da se sruši, da se vidi da li se, pošto je bila neka priča o papirima, ne znam šta. Kao da je naša kuća napravljena nelegalno. Gdje je posle... moj otac bio primoran da pošalje papire produkciji da se vidi da je kuća legalna i da je sve, razumiješ? Da, još su svašta nešto izmišljali te priče. Da. David i ostali njegovi. A ja sam onda rekao, to bi bilo kao kada bi ja poslao inspekciju da ode u Giros. I ispostavili su inspekcija, došla posle ne znam koliko vremena i jebi ga. Ja nisam uopšte slao inspekciju tamo. Ja nisam uopšte rekli tvoju sestru neprijavljenu koju radi. Pa ne znam šta je bilo. A nismo bili tad u realitiju, mi ne znamo da je to uopšte bilo. Okej. Evo pitanje je sledeće za Dejana. A dobro, znam šta je